Rewind selector. Rewind selector. Rewind selector. Porodica Jezdimirović koje smo u ovoj akciji pomogli živela je u selu Radalj, nedaleko od Malog Zvornika, u izuzetno teškim uslovima za život. Od sela do kuće imali su nekoliko kilometara i put je bio izuzetno težak. Deca nisu imala kupatilo, voda također nije postojala u kući, inače kuću su iznajmljivali. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe je ovoj porodici obezbedila novu kuću i 13 ari zemlje. Ukupna vrednost pomoći je 25.000 evra. Meni se najviše sviđa zato što imamo svoju sobu. Meni je najljepše kad se kupam svaki dan. Najljepše mi je kupati. Zahvaljujemo se prvo vama i svima donatorima koji su nam to učinili. Mi bi najviše želeli da zahvalimo svima onim koji su nam pomogli. Najprije organizaciji Srbi za Srbe, jer da nije bilo njih, ne bi ih ni bilo ništa od ovoga. Da deca imaju svoj dom, da imaju kupatilo, vodu u kući. Veoma nam je drago u ime organizacije što će ova porodica praznike dočekati u novoj kući i što će deci život od sada biti mnogo lakše.